U 11. kolu prve lige Zapad, grupa A, rukometaši Sloge su u subotu 20. marta igrali nerešeno 27-27 sa Jedinstvom 1974 iz Krnjeva. Teški nezavisna utakmica u sportskom centru Petrovcu na Mlavi. Ekipa Krnjeva je vodila određeni period, zatim je Sloga uspjela da uhvati rezultatski priključak. Kakvi su utisci o samoj utakmici? Mi smo u utakmicu ušli jako nepripremljeno kao ekipa, jednostavno ponizili smo protivnika misleći da veliki broj pobjeda iza nas koji imamo sad trenutno u ligi jednostavno nas stvara nedodirljivim. To se ispostavilo da nije tačno i jednostavno nadam se da ovaj rezultat nerešen nam je dobra opomena šta i kako dalje da funkcionišemo. Imali smo veliki promašaj, naročito u prvom poluvremenu, igrali smo jako mlako odbranu, primali smo jako lako golove i jednostavno otišli smo sa minus 3 na poluvremenu. U drugo poluvreme smo probali 2-3 kombinacije odbrana, opet se tu povećala razlika, čak je bilo u jednom periodu čini mi se i 8 i 20 minuta sam uspio da nekako napravim neki koncept što se tiče postave u napadu. Momci su malo nešto, da kažem, divlje igrali odbranu u smislu, znači, ne sa nekim konceptom, znači, jednostavno više su igrali čovek čoveka i jednostavno to je donelo rezultata. Nisam hteo da menjam postavu koja je jednostavno uspjela da izjednači, čak i povede sa dva razlike i naravno ne može ni njihova ekipa, znači, da jednostavno stane da 20 minuta ne da ni jedan gol, postigli su ta dva gola, došli do izjednačenja, imali smo, znači, opet ušli u neku seriju promašaja, jednostavno, znači, shvatio sam da to je normalno, s obzirom da smo se istrošili u toku perioda te igre i da jednostavno, znači, usled pada fizičke kondicije, pada i koncentracija, tako da jednostavno je to rezultiralo da na kraju imamo ta 3-4 promaše, čak taj šut za pobedu u zadnjih 5 sekundi do kraja jednostavno nismo realizovali, golma njihov je branio odlično i jednostavno, eto, rezultat je egal. Pohvalio bih protivnika, znači, na fer i korektnoj igri, jednostavno utakmica je bila jako dobra i dinamična, naročito u drugom poluvremenu. I nadam se da, kažem, opet ćemo izvući pouke iz ove utakmice za naredne mečeve koji nas čekaju u ligi. Šta se očekuje u narednom meču? Naredni meč je protiv Požarevca, takođe smo domaćini ovde, takođe, znači, ozbiljna ekipa. Nadam se da jednostavno ćemo mnogo drugačije odigrati tu utakmicu u odnosu na ovu utakmicu koju smo odigrali danas. U 12. kolu petrovački rukometaši će na domaćem terenu igrati sa mladim radnikom iz Požarevca 27. marta.